Nema veze, ti samo stavite, ja sam sve žutku palcu. Da li bi bilo... E, a jes, jel zna neko da su regulisali ono? Ne popravi. Oh, ho, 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 ho. Evo, opet se sad... Beži, brate. Svađaš se. Ne, ja ti govorim da isto radiš. Ne radim ništa. Ali sebi isto. Kako možeš da veruješ nekome? Ne verujem, ko ti je rekao da verujem? Druže, nisi pet rečenica propričao sa mnom za tri dana. Ko, ja? Razumeš? Da, ti. A pričaš nešto. Pa ti njoj veruješ. Pa ne verujem joj. Zato i jeste problem, zato sam se distancirala. Ali pogledaj, evo svađaš sa mnom zbog nje. Ne svađam se, nego ti nisi pričao sa mnom tri dana. Ne znaš o čemu se radi. Devojka ide, pokušava da me uveri da se ja njoj sviđam, ja njoj ne verujem. Ja sam se kladila s njom samo sekund. Da ćemo, čekaj sekund, molite, pričam sad sa njim, najviše mrzim to. Razumeš, mi je mnogo bitnije od svih vas ovde. Znači, poenta priča, zato sam je sinoć i odvela kod Mikija. Niti ja verujem, niti oni veruju, niti ti veruješ. Devojka mi dolazi. A molite, možda nas pustiš da razgovaramo. Znači, mislim, ne kapir. Znači, poenta priče, što je ona meni došla prva izjavila to. I ja njoj ne verujem. I meni je simpatično, lepo mi je, zgodno mi je ovo ono. Ali problem, ja sam se s njom kladila čak da ću se pomiriti sa njim. Samo da ti kažem, dokle god se ova priča ne razreše, dokle god ne oguli pičku da se ja njoj sviđam i da mi pokaže to, neće biti ništa. Ni muvanja, ni češkanja, ni maženja, ni ništa. Eventualno ovo, ako mi nekad nedostaje pažnje, to je to. Ni kreveta, ni ništa. Znaš, i onda mi, niti je guram, niti smaram, jer ja, MC Alex, i ostale ribe neću praviti. Ja znam koliko vredim. Više od svih njih ovdje. Ona je gledala prethodno. Tako je. Izvoli, svađaj se sa svojim dečkom, pričajte o kurčevima, o ostalim stvarima. Mene to ne zanima. Da ja budem treća, da ulazim u nešto, da slušam te stvari. Kad se bude ljubila javno sa tobom pred kamerama, onda joj veruj. Ona je meni i rekla danas da hoće, ali neće, ne može neke druge stvari to. Ali na šta je fora? To ti je rekla i Aleksandra. Baš zato ti kažem, baš neću iz tog razloga, ni da se ljubim jer meni ovo ne treba. Ovo? Da neko priča ove stvari i to? Ti možda ostaneš 17 zadruga bez ribe. Naravno, zato ti kažem, nije meni problem da je uđem u razum. Neću ja gledam opet ti, brate, kako se kidaš. Ti si holter nosila u parovima, ja sam s tobom spavao u parovima, 4 mjeseca. Znam, zato ti kažem, mene boli kurac. Zbog ružice. Znam, ali mene boli kurac, brate, da ja više tu jedem govno. Izvolite, pokažite. Viš da uđu namazano i dođu kao, ja bi da probam, ja sam se pre, ja sam ovo ono. Gledaj ovo. Lažu te! Ma gledaj ovo, mene boli kurac. Znaš šta mogu koga samo da lažu? Može samo kad se izrokuje sa Svetislavom. Mnogi su se me lagale, ali su se rukovale s njom. Pa su onda otišle. Izvoli, mačko, prvo na slanik, pa čao. Znam, ali nemoj da se vežeš, brate. Ne vežam se, majke. Dobro, kažem. Ne, majke mi. Jebote. Primetio bi ti, brate, pritom ako ja imam potrebu da idem, ja kad se zaljubim, ja samo gledam tu osobu i kraj priče. Čim ja imam potrebu da idem, ja sam danas više imala potrebu da pričam sa Snežom, koja je ispala, brate, do jaja. Sneža hoće, ali neću ja da pravim od nje. Ali nije Sneža tvoj nivo, iskreno. Pa... Ajde, da ne budem gruba, da kažem, ali... Što? Nije. Pa da, ne bi mogla da budem s njom u vezi. Ne bi. I to je to, ne bi mogla da budem. Nema ljubiš se ispod pokrivača, brate, to su foliranti. A neću, razumeš, ali neću ni Snežu povredim zato što je okej, rip, ovako, osoba. I to je sad ja kao da jebem, da budem kao tu neki šmeker, a posle da prođem pored nje. Neću to da radim sebi. Ne Sneži, nego sebi. A za ovo ti kažem, brate, pa ja sam prva njoj rekla i danas smo pričali, ja sam rekla, znaš ona meni kao pritisak mi ovo, ono svi me pitaju, ja kažem da, pitaju te zato što su moji drugari i nemaju poverenja. A druga stvar, ja posle onog nemam apsolutno više poverenja. Pošto gleda to. Da, onda će ona da se 4 mjeseca mišlja i premišlja i ostaće zbog toga što se misli da li je lezbejka ili da li je bi ili nije i ostaće 4 mjeseca u realitiju, a... Ne znam, vezat ćeš se, brate. Ja sam danas s njoj rekla, evo, samo ti kažem, ja sam danas pričala s njom. Kod mene to više, mjesec, dva, tri, to ne pali. Nisam ja Marko Marković, da idem na 16 strana i to... Dve nedelje maksimum, i čao. Druže, mogu da te razumijem da rešiš svoju stvar i to je to. Normalno, prirodno je kad se ljudi lože na jedno drugo da imaju potrebu, da se žele. Viš da ga govori za njega da je spodoba dala je prepiske, znači ne možeš ga vidi očima. Zamisli to kad bi mene neko radio. Znači, nema tu nikakva barijera. Barijera je mama i tata koji je gledaju. Ja sam i danas isto
vamo bila. Samo nemoj opet da se... Ne, bra, ja sam danas bila isto po devojke. Kida svoje zdravlje, brate, zbog strej devojaka koje lažu da su bi da bi ostale ovde što duže. Ne, nek pustiš. Pička mu materina više. Nek se dokaže, možda nije. Evo, vidjet ćemo, pustit ćemo. Evo, vidjet ćemo. Znam, ja ti kad... Možda grešimo, ali eto, ja nema šta. Šta je sad? Ja ti govorim za... Ne, nema šta, razumeš, ništa niti me zanima. Pa evo ti, sad sam bila napolju, isto ova me blati, brate, koja sam bila fair prema njoj, prevarila me, klala se s bivšom ribom, nebitno sad, ajde, ne vraćam. Nema, ne, da, i ti sad mene kao blatiš, a nećeš da uđeš u zadrugu, potpisala si ugovor. Uđi mačku ovde, ko te tero? Da. A htjela si da budeš sa mnom u vezi mjesec i po dana, da glumiš da bi ušla u zadrugu. E sad uđi ovde, da, a ne da me blatiš napolju. Da, da. Neka treća, ili ova što ne zna da pita. Ova, što sam bila s njom. Martine, si spitao za ono, ne? I? Daj, ajde, ali to je za cvet. Za cvet.